Dobroveče. Evropska komisija danas je objavila svoj novi izveštaj o progresu Srbije u eurointegracijama. Kakav je realan tempo pristupnih pregovora između Srbije i Evropske unije i u kojoj meri je Srbija u stvarnom reformskom procesu? Može li Srbija u Evropsku uniju sa reformom pravosuđa protiv koje su najrelevantnija pravna udruženja? Može li u Evropsku uniju i sa medijskom strategijom u čiju izradi nisu učestvovala najrelevantnija medijska udruženja? Kako napredak Srbije u novom izveštaju za 2017. godinu ocenjuje Evropska komisija? Ovo su samo neka od pitanja i tema za moje sagovornike večeras, gosti presinga Suzana Grubišić, generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji i Miodrag Majić, sudija apelacionog suda u Beogradu. Dobroveče, hvala vam na tome što ste večeras sa našim gledalcima. Ajmo za početak ovako. Da li je već odmah napravljen napredak činjenicom da je izveštaj predstavljen? Jer prošle godine, ako se vratimo u parlament, nije predstavljen zbog opstrukcije Srpske radikalne stranke. Tada nije bilo dozvoljeno evropskom ambasadoru da ga predstavi. Da, tadašnji šef delegacije, gospodin Devenport, to nije mogao da uradi u parlamentu. Ja se nadam da će ove godine to proteći bez problema. U ponedeljak je, koliko znam, predstavljanje izveštaja u parlamentu zajedno sa Odborom za evropske integracije, Nacionalni konvent u Evropskoj uniji, to je skup oko 700 nevladinih organizacija, šefovi pregovaračkih timova, ministarka za evropske integracije, premijerka, svi će biti u Narodnoj skupštini i pretpostavljam da nikakvih problema neće biti o predstavljanju izveštaja. A danas je predstavljen sažetak. Mi ceo dan čitamo sažetak izveštaja, ključne stvari iz izveštaja, ali pun tekst izveštaja je tek nedavno postavljen na sajtima, 110 strana sa dodacima. I to je nešto o čemu tek treba razgovarati, jer tu su detalji i tu je mnogo su šira objašnjenja svega onoga što smo danas čuli. Hajde odmah da se pitam za prvi utisak. Naravno, verovatno ćemo danima analizirati taj izveštaj, ali za prvi utisak, imajući u vidu da ste sami napravili distinkciju između tog dajžesta koji je danas strujao medijima i samog izveštaja koji nekako na prvu loptu, koliko ja razumem, ipak izgleda mnogo, možda ne baš tako pozitivno kao što bi se to moglo naslutiti iz ovih skraćenih verzija izveštaja. Morala bih pažljivo da ga pročitam i da uporedim sa izveštajem iz novembra 2016. To je poslednji izveštaj koji je pre ovog današnjeg bio, jer je komisija promenila dinamiku objavljivanja izveštaja. Ranije je bilo jednom godišnje, sada vidite od novembra 2016. do aprila 2018. Tako je. Pa da vam kažem, da li je ovogodišnji izveštaj koji pokriva period u stvari od 2017. i prva dva, tri meseca ove godine bolji ili lošiji po nas od prošlog izveštaja. Kakav je vaš utisak, gospodine Majiću? Ja sam siguran da ste vi prošli ovaj deo vezan za pravosuđe. Potrudio sam se, iako je rok zaista kratak bio, ali sam se potrudio. Moj prvi utisak je da ovoga puta se zaista išlo daleko više u detalje kada je o pravosuđu reč. I da ono što vidimo u izveštaju, većina stvari u stvari koje vidimo su one stvari na koje stručna javnost ovde ukazuje. To bi s jedne strane valjda trebalo da obraduje one koji su ukazivali, a s druge strane meni makar stvaram pomalo gorak ukus ustima iz jednostavnog razloga. Mi ovde uporno vlastima ukazujemo šta su problemi kada je o pravosuđu reč i upravo ukazujući na te probleme bivamo omalovažavani, predstavljeni kao ljudi koji koče proces, koji su tu samo da mute vodu i tako dalje. I onda se dešava da upravo to o čemu govorimo se pojavljuje u izveštajima i onda svi, Bože moj, te izveštaje moraju da uzmu ozbiljno u obzir. Zašto? Zato što dolazi sa strane. A to smo imali i ove stvari koje sam već video, da su postojali problemi u procesu debate u ustavnim amandmanima, da i dalje postoji ozbiljan politički pritisak na pravosuđe, da sada po prvi put, barem da je meni poznato, se on i konkretizuje, on kaže, on dolazi i iz sfere politike, ali i kroz određene kanale u samom pravosuđu, kao što su predsjednici sudova i javni tužioci. To je nešto na što stručna javnost jako dugo, primjer radi, ukazuje. Problematizuje se pitanje pravosudne akademije, o čemu mi govorimo dovoljno dugo, da li ona ima kapacitet ili ne, da joj se povere ozbiljni zadaci i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, sve što sam video u izveštaju je ono na šta je makar jednom, a najčešće mnogo više puta ukazivano od stručne javnosti ovde vlasti. A kako mislite da će zapravo vlada, država,
ministarstvo da izađu na kraj sa ovim primedbama, imajući u vidu da su neke od tih primedbi i dalje žive, jeli? Odnosno stvari oko kojih je bilo primedbi su i dalje prisutne u predlozima vlade koji su poslati Venecijanskoj komisiji kada je u pitanju promjena Ustava u smislu pravosuđa. Pa mislim da, grubo rečeno, gospođa Grubešić je svakako tu pozvanija od mene, ali kada je o pravosuđu reč, mogu kažem da, grubo rečeno, uvek postoje dve mogućnosti. Jedna je da ovo zaista ozbiljno shvatite i da kažete, vidite, nama se uporno nešto spočitava, uporno se govori o političkom pritisku na pravosuđe, uporno se govori o tome, tome. A druga stvar je da, kao što smo ovde puno puta bili svedoci, da prosto pravimo jednu potpuno drugačiju, prelepu sliku za javnost i da uzimamo one delove izveštaja gde se navodi da je izvesni napredak učinjen, da se ohrabruje Srbija i tako dalje i tako dalje. Mi smo nedavno imali situaciju gde je državni organ Ministarstvo pravde direktno čak predstavljalo javnosti jedan izveštaj GRECA u tom slučaju, u kome piše da Srbija nije ispunila ni jednu od preporuka GRECA kao potvrdu ispunjavanja upravo zadataka koji se od njih traži. Dakle, mi ovde stalno vidimo tu jednu igru neozbiljnu u kojoj se nešto što vam se ukazuje predstavlja za javnost na jedan način, ali se time realitet ne može svakako promeniti. Dobro. Evo, vratit ćemo se nešto malo kasnije na ova poglavlja 23-24. Ono što je štrči iz ovog izveštaja jeste upravo to da su dve ključne stvari, Kosovo i pravosuđe, koje uključuje i borbu protiv korupcije i borbu protiv kriminala i stanje ljudskih prava i medijske slobode i tako dalje, vrlo kompleksna vrlo kompleksne teme. E sada, da li imate osjećaj da će na osnovu tona iz ovog izveštaja da će zapravo Kosovo biti ključ priče, a da sve ostalo jeste na neki način u senci ove velike teme? Pa to su i oni koji su pisali i koji su predstavljali izveštaj manje više i otvoreno rekli da je ključno da se normalizuju odnosi Beograda i Prištine kako bi Srbija mogla da napreduje dalje u procesu evropskih integracija. Pritom, ja ne mislim da mi sutra rešimo problem Kosova, da ćemo kao raketa odjednom krenuti prema Evropskoj uniji. Naravno da ne. Ali ukoliko ga ne rešimo, ovaj čitav proces može bude zaustavljen. U tome leži opasnost nerešavanja i u tome leži opasnost zagovaranja zamrznutog konflikta koji treba da traje i traje dok ne dođu neka bolja vremena za koja zaista ne mogu da verujem da će ikada doći, u smislu kako ljudi koji se zalažu za takav ovaj scenario priželjkuju. Naravno da je vladavina prava važna, da je to kičma procesa evropskih integracija. Bez nezavisnog, depolitizovanog pravosuđa ne možemo da govorimo o vladavini prava, nje nema. Znači, pravosuđe mora da bude i nezavisno, i depolitizovano, i efikasno, i profesionalno, sve ono i onako kako treba da postane. Mi sebi ne možemo da priuštimo još jednu neuspelu reformu pravosuđa, jednu smo imali 2009. godine, ista ova komisija je u izveštajima to konstatovala. Sada ova reforma pravosuđa naprosto mora da uspe. Kakav je vaš osjećaj? Da li smo na putu da napravimo još jednu neuspešnu reformu pravosuđa? Kako će se postaviti Evropska unija, kako Venecijanska komisija? Od Venecijanske komisije zavisi ocena ustavnih amandmana koji su poslati. Struka je rekla svoje, stručna udruženja nisu, da se najblaže izrazim, nisu bila srećna predlozima amandmana koji su poslati Venecijanskoj komisiji. Čekajte, to je eufemizam. Ja koliko sam video, pa ne, iskreno, ja koliko sam video sam izraze kao što je galop unazad, je li vaši kolege iz tužilaštva, jedna potpuno obstruktivna priča u kojoj, prema gledajući onom šta govore pravnici, zapravo država želi da i dalje zadrži potpunu kontrolu nad pravosuđima, nad tužilaštvom i tako. To su ekspresije koje sam ja, ili da je pojače. Čak i da je pojače, tako je. Struka je tražila eksplicitno da se povuku ovakve. Mislim, sigurno nije srećena, ali nekako mi se čini da je preblag termin za ono što sam ja imao priliku da vidim. Ono što smo takođe imali priliku da vidimo je da je ministarstvo, morate da i to da priznate, usvojilo neke primedbe, sad da li one ključne koje je struka dala ili ne, neke primedbe su usvojene, to je poslato. Da, to je zanimljivo pitanje, da. Poslato je Venecijanskoj komisiji koja treba da se izjasni o delu koji se odnosi na promenu Ustava. Ali sigurna sam, a to sudija Majić mnogo bolje zna od mene, da je postignut, da se izrazim rečnikom komisije, izvestan napredak,
u rešavanju starih slučajeva, onih nagomilanih koji su otišli, da su uvedena nova pravila pri evaluaciji rada, profesionalna pravila za evaluaciju rada sudija i tužilaca i tako dalje. Tako da, kada sve... Odustalo se od mogućeg preseljenja sudija tako iz jednog mesta u drugo, to je odustalo se od tog čuvenog zlatnog glasa koji je... Od čega se nije odustalo, gospodine Majić? Da. Dakle, promene, usvojeni deo, kakva je struktura onoga što je ministarstvo usvojilo? Interesantno je ovo novi tekst koji smo dobili, višestruko interesantan. S jedne strane, vi zaista kada čisto, da tako kažemo, brojčano pogledate promene koje su ovde unete, rekli biste da je ovde dosta toga usvojeno. Što je takođe u kontradikciji usput sa onim na čemu je ministarstvo od početka insistiralo da su primedbe koje dajemo besmislene i da one ne bude nikuda. Znači, ipak je bilo smisleno. Ali s druge strane, i ono što je daleko važnije, ključna pitanja su sada u ovom novom tekstu još opasnije, uveren sam, rešena. Ministarstvo je, kada je reč o sastavu Visokog saveta sudstva, ovoga puta izvuklo zlatni glas, oko koga je bilo jako puno polemike, ali je napravilo jedno još neverovatnije rešenje. Sada imamo 5 sudija i 5 takozvanih istaknutih pravnika koji, ako ne donesu odluku, dakle, ako padela bude po toj liniji 5-5, se raspušta... Našim gledalcima, da govorite o odlukama Visokog saveta sudstva, koji se sastoji od 5 sudija i 5 takozvanih istaknutih pravnika. Prvo, od početka smo govorili da je veoma opasno što se ide na rešenje o parnom broju članova tela koje treba da donosi odluke. To je očigledno, postoji razlog zašto je to urađeno. Razlog je upravo ovaj. Da se sudije drže na 5 članova, to je apsolutni minimum koji se može prihvatiti kao pola tela, da imamo 5 istaknutih pravnika koje bira čista politika u Narodnoj skupštini. Ako oni ne uspeju da dobiju većinu, to je novo rešenje. Dakle, ako ne bude 6-4 u nekoj varijanti, to telo se raspušta. Pazite, to je rešenje za koje ja zaista, pitao sam stručnjake, nisam našao da negde, da negde postoji. To je dakle sada predlog koji ide prema Venecijanskoj komisiji i potpuno je nesporno šta se iza takve ideje krije, šta je ideja takvog rešenja. Ideja je da se na taj način vrši pritisak na to telo, da se nađe ta potrebna većina. Ostaje naravno da razmišljamo gde će se ona... Vi će biti raspušteni, naravno. Ako ne donesete odluku, ako ne nađete bakar tog jednoga, bit ćete raspušteni. E sad, zamislimo u kojem delu će se tražiti ta većina. Ako znamo da je predsednik i dalje iz nesudskog ovoga dela, ako znamo kako je inače kod nas stanje sa uticajem politike i snage politike u odnosu na sudije, mi smo potpuno sigurni da će takvo rešenje apsolutno dovoditi do političkih izbora i ne samo izbora, nego svih odluka koje... Dobro, vas hoću da pitam nešto. Bili ste i poslanica i političarka. Meni se čini da je rešenje Visokog saveta sudstva u vreme prethodne vlade, mislim pre 2012. godine, bilo podjednako opasno. Jeste. I da je tu također bilo jako puno prostora za uticaj države na sudstvo. Za uticaj politike na sudstvo, naravno. Mislim da budemo pošteni, da to tako kažemo. Da budemo pošteni, naravno. Nikad to ne treba kriti. Zato sam i rekla da ona prethodna reforma pravosuđa je naišla na takođe velike kritike i stručne javnosti, Evropske komisije i svih. I zato su morale neke druge stvari da se rade. Ali da ponovim, mi ne možemo da priuštimo sebi luksuz za još jednu neuspelu reformu pravosuđa. Nećemo daleko stići. Ne radi se samo o procesu evropskih integracija. Hajte da upotrebimo onu čuvenu rečenicu: mi reforme radimo zbog nas, ne zbog Brisela. Tu zvuči kao floskula, svi je ponavljamo, ali možda jednog dana ta rečenica zaista dobije značenje da proces evropskih integracija treba radi u našu korist, ne u korist Brisela ili ocene komisije ili ovakvih izveštaja i svega ostalog što sledi. Tako da ja sam uverena da ovaj put moramo da zaista obratimo pažnju na sve. Prvo što struka govori, šta govore stručna udruženja, šta govori nevladin sektor, šta govore svi činioci u lancu koji imaju šta da kažu o reformi pravosuđa. Dobro, gospodine Majiću, kako se osjeća struka? Kako se osjećaju sudije, tužioci sa ovakvim stavom države prema jednom tako važnom polju za funkcionisanje jednog društva? I struka se osjeća zaista, ajde, najblaže rečeno, da je u jednoj neprijatnoj poziciji. Jer, ponavljam, ukazuje na ovo što kasnije se, kao što vidimo, većim delom nađe u izveštaju Evropske komisije, a permanentno trpi kritike od strane vlade da je tu da kvari ovaj proces, da se nekako ne saglašava sa tim fenomenalnim rešenjima koje ona iznosi. Mi smo čak po prvi put sada imali jednu neverovatnu pojavu. Imali ste
potpuno unisoni stav struke koji je rekao, s ovim nemojte ići, ovo je katastrofalno za ovo društvo, ovo će potpuno unazaditi pravosuđe, i mesto da se to posluša, ma kako neprijatno možda zvučalo onima koji su pravili ovakav tekst, došlo se do jednog paradoksa. Počelo se sa osnivanjem nekakvih udruženja koje navodno sad daju podršku tome. No. Udruženja koje uopšte nisu u ovoj priči, od kojih su mnogo osnovana pre mesec dana. Frizeri, mesari, znači, bravari. Umesto da se ozbiljno krene i da se kaže, ljudi, pa nas uporno na ovo, a vi nam kažete šta ne valja, ne. Mi stalno govorimo, ne slušajte vi njih šta pričaju, mnogo je lepša stvarnost i ovo je fenomenalno. Kao u filmu Život je lep, gde onaj mučenik, jel tako, pokušava dete da spasi što mu krije sve vreme da su u konclogoru. I uspeva u tome i stalno mu slika neku sliku da bi ga sačuvao, jel te dete, od ružne slike. Međutim, građanima se to ne sme raditi. Ono što je važno i što stalno ponavljam, od početka se u postupak amandmana ušlo s jednom tezom da je ovo je maltene neki dokumenat za Venecijansku komisiju. Ako ona, ako prođe, mi ćemo imati super ustav, ako ne prođe, onda ćemo nešto doređivati. Međutim, upozoravam, Venecijanska komisija je i ranije umela, kao i povodom ove reforme, vi se toga dobro sećate, da kaže, ok je tekst, prolazi, a onda za dve godine da kaže, op, pa izvinite, u vašem realitetu se ovo pokazuje kao katastrofalno. I da kaže, kao i kada je bila reforma pravosuđa, ovo je debakl, morate da vraćate nazad. Nama se može desiti ista stvar. Da ovo prođe pod znacima navoda minimalne kriterijume Venecijanske komisije, a da ponovo dođemo u situaciju da kažu, pa čekajte, ali vaše pravosuđe je i dalje katastrofalno. Ono ne ispunjava elementarno ulogu u evropskom smislu. Mi im to govorimo, jer ovo je ustav koji treba služiti građanima još barem 10-15 godina i da ga ne menjamo na svake dve godine, kao što ste rekli, da ne dođemo u situaciju da ponovimo katastrofu. Mi to ne bi pregurali. Da, vlada, mi kasnimo, da. Izvinjavam se, kasnimo sa promenom ustava. Mi smo se obavezali do kraja 2017. godine. Da, tako je, na osnovu toga te projekcije urađene akcioni plan za poglavlje 23. Sada će revizija uslediti akcionog plana, sve se odlaže i ne znamo uopšte kada će ustavne promene biti realizovane. Vlada ne samo da se nije složila sa strukom, nije se složila i sa nekim stavovima iz ovog izveštaja. Premijerka je danas rekla da je u polju prava ostvaren veći napredak nego što je navedeno u izveštaju. Kako vam to izgleda? Kako tumačite to izveštaju? Zaista ne znam. Ja bi voleo da pitam, ne imam priliku da razgovaram sa premijerkom, ali ja bih zaista pitao na osnovu čega vi to, odakle takve zaključke crpite, jer pretpostavljam da od nekud ih crpi, da li od nekakvih savjetnika, da li od ljudi koji su u toj oblasti, pretpostavljam, ali zaista ne znam na čemu se to zasniva. Znate, takvi stavovi o tome da je pravosuđe mnogo bolje nego što je ovde i uopšte kako se to meri i o kojim konkretnim parametrima mi govorimo kada pričamo o tome. Ovo su konkretne stvari. Znate, rešenja koje ćete uneti u ustav, ako unosite telo 5-5 i nekakve istaknute pravnike i raspuštanje tog tela ako ne donese odluku, to je vrlo konkretna stvar. Ja vam odmah mogu reći šta su opasnosti kod tog tela i kako će izgledati izbori, kako će izgledati odluke koje to telo donosi i kojim kanalima će ići pritisci. To je vrlo proverivo. A ta priča, ono je bolje ili je gore od ne znam čega, je za mene zaista nešto. A kako je izgleda sam tekst koji je poslat, tekst ustava koji je poslat Venecijanskoj komisiji? Rekli ste... Amandmana pre nego što smo ušli u studiju, rekli ste da je i sastav komisije mogao biti drugačiji, da su mogli biti pozvati neki ljudi relevantni ili isto toliko relevantni ljudi iz akademskog sveta i tako dalje. Apsolutno. Od početka smo mi zahtevali od Ministarstva pravde da se izjasni prvo ko je ovo radio. Mi smo dobijali lakonske odgovore. Pa ko je radio? Da, eto, do danas to nismo saznali. Odgovori, otprilike da su to radili službenici Ministarstva pravde koji su time zaduženi. Uz dužno poštovanje, prvo ja znam da tamo ima i ozbiljnih pravnika, zaista neki znam lično, ali mislim da je ustav stvar koja zahteva angažovanje ozbiljnih profesora ustavnog prava. Mi takve ljude imamo. Uostalom, samo ministarstvo je 2013. i 2014. godine organizovalo jednu radnu grupu ozbiljnih ljudi koji uradio tekst analize i predlogu koji je dijametralno suprotan od ovog. I onda se od toga potpuno neobjašnjivo odustalo. I krenulo se kao ovome, pa evo imamo i odredbu ustava koja počinje reći ipak, ne znam gde. To prosto nisu ozbiljne stvari, znate. Tako ustav ne izgleda. Da ne govorimo čak u materijalnom smislu kada je reč o rešenjima, u formalnom smislu nije ozbiljno ovako napisati stvari. Ali
šta vredi? Avaj, reći će, vi ste tu da kvarite posao mi, i onda će predstaviti verovatno, pa to je fenomenalno. Izvinjavam se, da li je tačno da istaknuti pravnik ne može da bude profesor univerziteta, jer sam ja to dobro shvatila, da ne spada u grupu istaknutih pravnika, profesor ustavnog prava, recimo, mi iz onog fotorobota koji je dao za... Ne bi moglo iz ovoga tako da se zaključi, mislim da da, međutim, mi smo sada, na zahtev je sada učinjeno nekakvo preciziranje tog pojma istaknuti pravnik, pa je rečeno da je to diplomirani pravnik s položenim pravosudnim ispitom koji ima najmanje 10 godina iskustva i, pazite sad, u pravnoj oblasti iz nadležnosti Visokog saveta sudstva. Mene će jako zanimati da neko objasni šta je ta pravna oblast iz nadležnosti Visokog saveta sudstva, prvo uopšte pravna oblast, termin sad, da ne gnjavimo ove gledalce, i ko to uopšte ima, to će se verovatno opet naći među poslanicima iz Odbora za pravosuđe. Ja pretpostavljam da je to neka intencija, da odatle crpimo te istaknute pravnike koji će nam u stvari najsuštinskijim stvarima vezano za pravosuđe odlučiti. Hvala vam, vratit ćemo se ovom zanimljivom razgovoru vrlo brzo. Prirodna biljna formula balansira hormone, reguliše ciklus, povećava plodnost. Femisan A. Seti se kako si započeo svoj biznis. Jedan sam, mnogo hrabrosti. Zato kada te pitaju koliko je mali tvoj biznis, reci im veliki, kao hrabrost da pomeraš granice. Uz nove Neobiz tarife, neograničeni minuti i poruke prema svim mrežama, a uz to i roaming minuti u zemljama A1 grupe, da i najmanji biznis bude neograničen. VIP, druga priča. Koliko puta za nešto kažemo da je super, a da to stvarno i mislim. Ovo jelo je totalni hit. Super. Srećno useljenje. Super. I onda konačno dobijemo ponudu koja je stvarno super. Sberbank Super Cash Credit sa kamatnom stopom 7,5%. Proverite našu ponudu. 199.09 Sberbank. Hodajte zdravo. Anatomska obuća Grubin. 100% prirodna mešavina ulja čini da vaši zubi budu beli i sjajni, dah svež, a desni zdrave. Kozmetik, kapi za zube, u apotekama i drogerijama. Poznata dvorana postaje mesto novih susreta, kulture i zabave u centru grada. Legendarno mesto, nova iskustva. Kombank dvorana, novi puls grada. Veliko otvaranje 27. aprila. Studio Namaste predstavlja revolucionarni tretman Renew Lift ultrazvučni laser koji je najsavremenija i najbrža metoda za savršeno lice i telo. Sada je moguće da uz samo jedan tretman otopite masne naslage i zategnete lice, vrat ili dekolte. Efekat lepote nikad nije bio bliži. Renew Lift čuva vašu kožu, ne oštećuje je, a sve to bez dana oporavka. Paleta svetskih brendova će sigurno zadovoljiti vaše potrebe, a vaše samo da posetite Studio Namaste. The leader of international education in Serbia, Chartwell International School, a member of COBIS, is accredited by Cambridge University and the Ministry of Education of the Republic of Serbia. Foundation, primary and secondary schools, situated in four different premises within walking distance in the beautiful diplomatic residential area of Belgrade, offer education to students from 2 to 18 years of age. With over 16 years of experience, Chartwell International School is a friendly, multicultural environment with over 40 different nationalities that places emphasis on an individual approach in small class sizes, guided by a caring, engaging, and motivated staff. Our Cambridge programs and diplomas ensure eligibility for universities worldwide. Chartwell also offers extracurricular activities with outstanding sports fields and clubs. Chartwell International School is enrolling now. Nefrovit, prirodno rešenje za urinarne infekcije, šerihiju, pesak i kamen. Nefrovit, čuva zdravlje vaših bubrega. Suzana Grubišić, generalna sekretarka Evropskog pokreta
u Srbiji i Miodrag Majić, sudija apelacionog suda u Beogradu, gosti Presinga. Gospodine Majiću, vi ste sudija, nemamo tužioce u studiju, a da ne zaboravimo ove tužioce, pa sam teo specifično da vas pitam za ta rešenja koje su vezana za tužioce. Nikako i ne treba zaboraviti. Oni su ono što građani prvo i vide u krivičnom postupku. Građani često ne znaju da sud ne optužuje, on sudi samo ono što su tužilac pred njega iznese. Tužioci su još kudi kamo gore prošli u ovom tekstu. Njihovo telo, Visoki savet tužilaštva, ima 11 članova, što je takođe interesantno, tu se ostalo kod neparnog broja. I to bi bilo interesantno videti objašnjenje zašto je tu da, a tamo ne. I oni su zastupljeni kao struka sa 4 zamenika tužioca i, da tako kažemo, vrhovnim javnim tužiocem, koja je ipak prvenstveno politička figura. Sve ostalo u njihovom telu je čista politika. 5 istaknutih pravnika i zadržan ministar za pravosuđe. Oni će biti praktično u situaciji, ako ovakva rešenja ostanu, da najviše telo tužilačko, koje odlučuje kompletno tako uređenju tužilaštva, koje treba da garantuje samostalnost tužilaštva, tužilaštva i tako dalje i tako dalje, bude sa jednim potpuno marginalizovanim predstavnikom samih tužilaca i prepušteno u rukama politike. Ako dozvolim sebi, i time ću završiti, da prognoziram vrlo odgovorno, ako ovakvo rešenje ostane, građani potpuno mogu da zaborave na pokretanje iole ozbiljnijih postupaka. Ne pričamo uopšte čak o nekim visokim političkim predstavnicima, krupnim tajkunima povezanim sa politikom, nego i mnogo nižim nivoima, jer će samo telo Visokog saveta tužilaca, koje bira te tužioce, koje ih razrešuje i tako dalje, biti potpuno politički kontrolisan. U redu. Žao mi što nemamo predstavnike vlade i ministarstva. Više puta smo ih zvali u ovakve razgovore. Nažalost, nemamo pozitivan odgovor do sada, ali se nadam da ćemo uskoro imati priliku da čujemo i nekoga iz Ministarstva pravde. Hajde da pređemo na drugu temu. Naravno, nismo rekli, ima i dobrih ocena u ovom izveštaju. Doći ćemo i do njih nešto malo kasnije, ali ono što bih ja voleo, imajući u vidu da je u pitanju novinarska struka, jeste da ponešto kažemo i o sadržaju izveštaja Evropske komisije kada su u pitanju mediji. Ja ću vam citirati jednu od rečenica u kojoj se kaže da Evropska komisija očekuje konkretne rezultate u smislu stvaranja i omogućavanja klime za slobodu izražavanja. I moj utisak da je, za razliku od prošlog izveštaja, ovde puno više stvari pomenuto i da je na jedan malo dublji, ozbiljniji način poslata jedna otvorena i jasna poruka vlade Srbije kada su mediji u pitanju. Kakav je vaš utisak? Ja delim vaš utisak. Evropska komisija se nikad ne bavi pojedinačnim slučajevima, ali načelno govori o tome da treba da prestaju slučajevi pretnji i nasilja prema novinarima, ekonomski pritisak na novinare, da je potrebna transparentnost vlasništva medija, naročito na lokalu, posle privatizacije medija, nakon povlačenja države iz vlasništva, da je zabranjeno širiti govor mržnje. Sve je to isto deo poglavlja 23. To su osnovna prava i slobode. To je tu. Tako da mislim da je ovaj put su bili malo konkretniji. Bez, kažem, pojedinačnih slučajeva, ali su takođe konstatovali nešto što vi kao novinar sigurno znate, da ima puno slučajeva i samocenzure. I to je navedeno i to je evidentno, bar. Pa da, ja mislim da mi to bolje znamo od Evropske komisije. I ne isključujem to. To sigurno. 3 profesionalna novinarska udruženja postoje, koja moraju da budu uključene u izradu medijske strategije. Valjda taj neko medijsko zakonodavstvo ne može takođe da prođe bez struke, bez novinara, kao što i u reformi pravosuđa moraju da učestvuju stručna udruženja, mora struka da da svoju poslednju reč. Nijedno stručno udruženje nije učestvovalo u izradi medijske strategije. Znam da su se povukli, to sam pročitala. Da, povukli su se, vlada je rekla baš nas briga, možemo i bez vas. Nigde ne piše da morate da budete članovi tima koji kreira medijsku strategiju. Pa i to su neki standardi profesije i neki, ajde opet da ih zovemo evropski standardi, da struka kaže šta misli o svemu tome što se priprema. Tako da ja očekujem da
ne samo posle izveštaja, nego kada krene rad na medijskoj strategiji, ozbiljan rad, ne mislim rad samo ministarstva, da se uključe sva tri profesionalna udruženja u taj rad. To je još jedna tema u vezi sa kojom se premijerka Ana Brnabić nije složila sa Evropskom komisijom. Danas je rekla da ne razume zašto Evropska komisija ima primjedbe na deo izveštaja, u delu izveštaja o medijima. Pa ovde su dolazile razne misije međunarodne novinara, udruženja novinara. Misija OEBS-a je bila, skoro sigurna sam da su oni prikupili sve primedbe koje su čule od novinarskih udruženja. Jer nemoguće da bez primedbi baš prođe sve, da je sve tako glatko, da nema ama baš ničega. Gospodine Majiću, koliko vi... Mislim na vas, na pravnu struku, jeli, na ljude koji reprezentuju udruženje sudija i tužilačko udruženje. Koliko vi zapravo imate prostora u medijima? Evo da vas direktno pitam da iznosite svoje stavove koji su u suprotnosti sa stavovima vlade u ovom trenutku. Gotovo uopšte ne. One stavove koji nisu, da tako kažemo, na liniji, evo i kada je reč o ustavnim amandmanima, nemamo prostora. Mi smo, primjera radi, vezano za ovu jako, jako važnu temu, kao što je izmena ustava o pravosuđu, čak se obraćali strukovna udruženja RTS-u sa zahtevom da otvori debatu o tom. Kao nacionalni servis. Koliko mi je poznato, jedna emisija je posvećena. Ja sam bio pozvan u tu emisiju, ali tako da se uključim videolinkom, to je bila prva ponuda da su gosti u studiju, odnosno prva ponuda je bila da snime prilog, pa posle videolinkom. Kada sam rekao da bi bilo apsolutno smisleno da me puste da razgovaramo u studiju, ne znam kakvi su sve razlozi bili navedeni, organizacioni, da to nije koncept, da je bolje da se ja od nekud uključim. Ja sam se zahvalio i rekao da to definitivno nije način koji ću prihvatiti o toj debati. Dakle, šta se zapravo dešava? Brani se od gledalaca da čuju nešto drugo. Brani se građanima da shvate da postoji tu ozbiljan broj stručnjaka koji su protiv ovoga. I predstavlja se, ulepšava se jedna slika i mi zapravo, kao što je rekla gospođa Grubišić, nikako ne uspevamo da izađemo iz te mantre. Mi stalno udaramo glavom u zid i nastavit ćemo da udaramo glavom u zid. Srećni što smo eto uspeli kao ovde nekoga da zamažemo, da smo mi super, da smo dobili dobre ocene. To je kao kad dete vam dolazi i kaže tata daj pare, dobio sam super ocenu, ali nemoj da gledaš u indeks. Znači, mi se uporno vrtimo u tom krugu. Jedini način da se iz toga izađe, to nekog građanima treba da kaže, počnite da radite normalne i prave stvari. Ako vam je politički zavisno pravosuđe, a to svi tvrde, to tvrde ljudi i odavde, to tvrde ljudi iz polja, onda počnite ozbiljno da rešavate političku zavisnost pravosuđa. Zna se kako se to radi, postoje koraci. Ali ako izaberete da umesto toga bude put, da ćete vi na nacionalnom dnevniku i televizijama i novinama govoriti kako to nije tačno, u redu. Onda nećete ni dokle doći. Koliko prostora ima evropska ideja, po vašoj proceni, gospođo Grubišić, u medijima u Srbiji? Vi ste generalna sekretarka pokreta. Recimo u komparaciji sa nekim drugim, sa idejama prijateljstva sa Rusijom, sa idejama, ne znam, prijateljstva sa Kinom, sa nekim drugim temama. Moje evropske integracije nisu poodavno tema uopšte u medijima. Evropske integracije ne mogu da prodaju novine. Ne mogu da donesu zaradu portalima. To su mi i urednici portala govorili da broj klikova na teme iz evropskih integracija i onih sa temama, recimo, iz Rusije su daleko, daleko različiti u korist Rusije. Mislite da je to samo pitanje tiraža, odnosno broja onih koji prate medije ili i neka vrsta ideološkog pitanja, mislim, suštinskog pitanja? I pitanje tiraža, ali to samo govori... Gde gravitira Srbija? To samo govori koliko je ta tema sklonjena, kako se o toj temi ne govori uopšte. Ja ne mislim da svi u ovoj zemlji treba da budemo evrofili, da recitujemo o toj posvećenosti Evropskoj uniji, evropskim vrednostima i tako dalje, ali u ovom društvu mora da se vodi debata i o tome da li mi zaista želimo da uđemo u Evropsku uniju ili ne. Da li je ovo, pošto je to naš izbor, dobrovoljni put, da li ćemo mi zaista na tom putu prihvatati evropske standarde, evropske vrednosti ili nećemo? Ili će nas samo interesovati štikliranje ispunjenja akcionog plana, jedno poglavlje, merila su ispunjena, jedno poglavlje otvoreno, kada će biti zatvoreno, vidjet ćemo.
Znači, to su sve teme koje treba da postoje u ovom društvu, ali na tim temama se ni ne dobijaju glasovi, integracije nisu bile uopšte prisutne u kampanjama, ni na predsjedničkim, ni na parlamentarnim izborima. Tako da ja mislim da je ta tema sklonjena, sve je u redu, otvaramo poglavlja, idemo, naš put je prema Briselu, ponavljamo te dve, tri rečenice bez ikakvog sadržaja. Nekad ste kod puta ka Briselu da vas pitam ovo. Naime, zar i Evropska unija ne šalje sama za sebe ponekad malo suprotstavljene šizofrene poruke? Evo, ne tako davno imali smo zadovoljstvo da čujemo prvi put neke termine, neke datume, time frame, kako se to popularno zove. Predsjednik Evropske komisije je rekao da bi neke zemlje Zapadnog Balkana mogle da čekaju prijem u Evropsku uniju do 2025. Evo, danas smo imali priliku da u Evropskom parlamentu, ako se ne varam, čujemo francuskog predsjednika Macrona koji je rekao da on zapravo u ovom trenutku ne podržava nikakvo proširenje Evropske unije, da Evropska unija ima mnogo ozbiljnijih problema i većih tema od samog proširenja koje mora da reši. I na što je reagovao Jean-Claude Juncker, ali je bio očigledan konflikt dva potpuno suprotstavljena stava. Jeste, to je tačno, ali to ne bi trebalo bude iznenađenje za sve one koji prate situaciju u samoj Evropi i trendove u Evropi. Evropa, kako znamo, pre 10 godina Evropa danas više nije ista, kao što se sve i drugo menjalo, kao što se i Srbija promenila, tako se promenila i Evropa, odnosno Evropska unija. Tako da je francuski predsjednik danas nama rekao da proširenja neće biti dok ne dođe do reforme unutar same Evropske unije. On inače već najavljuje od kad je postao predsjednik da njegov prvi zadatak da reformiše Evropsku uniju, samo bi trebalo da nađe jakog saveznika u tom svom nastojanju, a to je Nemačka. Za sada, koliko pratim, Nemačka se baš ne slaže sa svim njegovim predlozima za dalju reformu eurozone, za uvođenje zajedničkog ministra financija i tako dalje. Sada ne objašnjavam njegov New Deal za Evropu. Za mene je ova njegova danas rečenica jednako loše ili možda čak lošije od one koje je Juncker izgovorio došavši na mesto predsjednika komisije 2014. godine, da za vreme njegovog mandata neće biti daljeg proširenja. I sada svi govore da je ta izjava bila pogrešna, da je bila samo konstatacija očiglednog. Ja mislim da je ova Macronova današnja izjava također na tom tragu pogrešnosti što se tiče Zapadnog Balkana, jer nam smanjuje i ovo malo preostalog optimizma koji uopšte postoji u ovom delu sveta koji bi želeo da se priključi Evropskoj uniji. Vratit ću vas, gospodine Majiću, na jednu drugu temu koja nije par excellence vaša tema, to je tema Kosova, ali uvezana sa Ustavom. Uvezana je sa Ustavom jer u Ustavu postoji preambula o tome da je Kosovo sastavni deo Srbije. Jel, mislite, pre svega hoću da ispitam kako je vaš stav u ovom unutrašnjem dijalogu u kojem učestvuju razne profesije, pa i vaše kolege pravnici, kakva je njegova svrsishodnost pre svega, a drugo, kakav je vaš pogled na to pitanje u kontekstu sadašnjeg rešenja koje postoji u Ustavu Srbije? Ja odmah moram da se malo ogradim, vi ste mi već donekle pomogli, jer to definitivno nije neka oblast moje ekspertize. Posmatram te stvari kao i svi drugi građani, ja sam krivičar, tako da Kosovo i to šta se dešava tamo je meni prilično teško shvatljivo. I kao što mi je teško shvatljivo i kako će se čitava ta stvar reflektovati, pa i na ovu temu o kojoj danas, na kojoj danas govorim. Ono što definitivno vidim kao pravnik je problem sa aktuelnim ustavom. Mi imamo, kada je reči o pravosuđu, u sadašnjem ustavu, između ostalog odredbu o jedinstvenosti sudske vlasti na teritoriji Republike Srbije. Mi smo nedavno imali situaciju da su sudije polagale zakletvu na u okviru kosovskog zakona. Je, što je već za nešto što kao pravnik ne mogu da ne uoči. Znači, imate odredbu ustava koja govori jedno, imate potpuno drugačiju situaciju na terenu. Kako će to izgledati u buduće, za mene je potpuno nepoznanica. Ono o čemu razmišljam posebno kada je reč o ovom problemu je kako će se između ostalog i rešavanje tog problema reflektovati na rešenja koje ćemo dobiti o pravosuđu. Ja ne mogu da isključim, ne tvrdim da će se to desiti, to sam puno puta ponovio, da će se određene vrste ustupaka na toj političkoj ravni možda uzeti kao osnov za određene vrste ustupaka sa druge strane kada je reč
o pravosuđu i da će se na nekim mestima, da tako kažemo, progledati kroz prste našim vlastima, koji očigledno pokazuju jaku intenciju da drže pravosuđe pod kontrolom. To bi me jako brinulo kao nekoga ko definitivno se bavi prvenstveno ovom oblašću. Gospođe Grušić, vi niste sudija apelacijonog suda, vi ste bivša političarka, ja sam mnogo više opuštanja i slobode, mogu da vam postavim to pitanje. Šta kaže vaš politički instinkt? Kuda ide ova priča? Šta je real politika? I šta je ono što bi Srbija zaista mogla da dobije u okviru tog koncepta da, kako to neretko govori predsjednik Vučić, svi ponešto izgube ili svi pomalo dobiju? Moram prvo da kažem da kada se radila strategija za proširenje, da je u nacrtu strategije postojala godina, odnosno rok do kraja 2019. da treba Srbija i Kosovo, Beograd i Priština da postignu taj sveobuhvatni sporazum o normalizaciji odnosa, da je potom u finalnoj verziji strategije rok skinut i da je stavljena oznaka hitno. E sad, neki su protumačili ovde da čim nema godine da to hitno ne znači ništa, da to hitno može da bude i u kasnijem periodu. U ovom izveštaju komisije opet nema roka do kada bi trebalo da se postigne taj sveobuhvatni sporazum o normalizaciji odnosa sa Prištinom, ali recimo ali zato američki... Ali ona se sigurno vidi u ovom intenzivnoj diplomatiji. Vidi se, naravno. Jeli, Matt Palmer, da. Američki... Tako je, gospođa Merkel. Da. Kažu da bi to trebalo što pre. I do kraja, možda ja ove godine. Da, da. Možda do kraja ove godine. Ali danas, recimo, opet ambasador Evropske unije ovde u Beogradu kaže da nema roka. Ali celokupna aktivnost, svi događaji nam ukazuju na to da se taj neki postoji rok žurba, je li? Približa. Mm-hmm. Tako je. I da, zato sam i rekla malo pre da svi oni koji misle da će doći bolja vremena za rešavanje ovog pitanja, mislim da nisu u pravu. Da nikakvih boljih vremena neće biti. Ukoliko zaista želimo da napredujemo i kao društvo i kao država, mi taj problem treba da rešimo pre bolje nego kasnije. Mm-hmm. Kako? Dijalog, kako pitao sam vas? Pa ne, ja razumem, dijaloga. To je način, ne, da, ali šta je na kraju dijaloga, tog, šta vidite na kraju tog dijaloga? Koje, na kraju tog sliku, dijaloga šta je taj realno rešenje ili šta je realizam, mislim, koji... Pa da, svi su nam stalno govorili, budite realni, gledajte, priznajte realnost, sve je to u redu, ali na kraju dijaloga će doći tek do rešenja. Niko ne zna šta je još sadržina sporazuma o normalizaciji, da li je to... Da li su to dve Nemačke? Da li mi Kosovo postajemo dve Nemačke? Ima, ili... To moram da spitam. Tako je, da li uopšte ima sadržine? Mm. Ali da bi došli do toga, prvi korak je nastaviti dijalog. Bez toga nema ničega. Ja apsolutno nemam iluzija da neki u Srbiji imaju velika očekivanja od tog sporazuma, a da neki imaju sasvim mala očekivanja i da misle da je to definitivni poraz srpske države. Mislite li bi bilo moguće da to pitanje bude stavljeno na referendum? Pitanje je tog finalnog rešenja, je li, koje bi pominjalo možda, kako kažu, bilo bolno u nekom smislu? Pa sigurno ne onako kako bi možda dobar deo stanovništva želeo, ali jedno su želje, a drugo je ta čuvena realnost. Svaki put treba da se podsjetimo da od 1999. godine Srbija nema faktičku vlast nad Kosovom i da sve što se od 1999. do danas činilo i čini, to je čupanje te nezavisnosti, vraćanje nečega što je nekad postojalo i bilo, i briga o ljudima, o Srbima na Kosovu, o preostalim Srbima, o kulturnoj baštini, o manastirima i crkvama i nadam se i o imovini, jer o imovini se nije do sada razgovaralo. Da, načelno, da li mislite da bi bilo pošteno da se građani izjašnjavaju, a da se recimo ne izjasni vlast, vladajuća koalicija, sa kojim stavom bi izašla sa tim rešenjem ili sa kojim stavom bi ušla u referendum i tako dalje? Ja nisam inače pristalica referenduma. To zaista mislim da oni koji su izabrani treba uvek da preuzmu odgovornost. Ali imate primer, uvek me, kad god to kažem, neko me podsjeti na primer Švajcarske, gde se izjašnjavaju o svemu građani baš na referendumu. Ali mi nismo Švajcarska, nismo dostigli taj stepen razvoja ni političke kulture ni dijaloga. Ovo je ozbiljno državno pitanje, tako da
Da li sadašnji ustav, izvinjavam se što ulazimo, zahteva da se... Zahteva ukoliko ide... Sadašnji aktuelni ustav, to mi je apsolutno nezaobilazno. Zahteva za neka pitanja referendum, za neka pitanja ne zahteva referendum. Za pitanja teritorija. Promjene ustava, govorimo o promjeni ustava, jel? Za teritorijalnu organizaciju svakako u tom delu, to je član 145, ako se ne varam, koji kaže, govori o tome da Srbija sastoji od dve autonomne pokrajine, Severne i Južne, Vojvodine i Kosova, tako da ukoliko bi bilo nekih promjena, taj deo, pretpostavljam, bi morao da se menja uz referendum. Jer mi stalno govorimo uvek o preambuli, ali u samom ustavu, naravno, u delu teritorijalne organizacije. Hvala vam, bit ćemo u studiju nazad, vrlo brzo. Prirodna biljna formula balansira hormone, reguliše ciklus, povećava plodnost. Femisan A. Ti već imaš prirodnu izolaciju, a ja sam morao da pozovem profesionalce. Uzeo sam Knauf Insulation kamenu i staklenu vunu sa Ekos tehnologijom. Izolujte se i zdravo. Evo ga. Još samo ovo. Ha? Jel' viš da može? Ako i u vašim financijama više nema prostora, krajnje je vreme za veliko prolećno spremanje vašeg kućnog budžeta. Krediti za refinansiranje Credit Agricole banke bez troškova odobravanja, održavanja i prevremene otplate. Credit Agricole, cela jedna banka za vas. Znate zašto smo mi lavovi? Zato što verujemo u velike stvari. Ne mislim na velike priče, ne, nego na ono što nam je vredno. Mi svoj hleb pošteno zarađujemo. Istrajni smo u onom što volimo. Od pobede. Više cenimo dobru borbu. Za nas je sreća usrećiti druge. Ne bojimo se velike sile. Jer smo zajedno. A svaki ovaj osmeh dokaz je da naš duh ništa ne može da slomi. Zato što su prave stvari za nas velike stvari. E zato jesmo lavovi. Telefonom možeš da napraviš dobar sushi, ali je mnogo lakše da ga naručiš. Preuzmi aplikaciju donesi.com. Thanos is coming. This might be dangerous, so let's put on our mean faces. Osvetnici, rat bez kraja. Od 25. aprila u bioskopima. Distribucija Paramount Film. Внимание! Говорит и показывает Москва. Školuj se u Srbiji kao u Rusiji. Prva ruska međunarodna osnovna škola Valentina Tereškova. Objavljuje upis u prvi i drugi razred za školsku 2018-2019. godinu. Sve informacije na broj 011-30-67-533. Mi u Itongu verujemo da je briga prema drugome najiskreniji izraz ljubavi. Itong, jer brinemo o budućim generacijama. Konačno ste renovirali svoj stan. Da li je sada sve okej? Okej. A vaš novi auto, da li je i on okej? Okej. Da li je okej vaše dugo željeno putovanje? Okej. A da li je okej da se bilo šta od ovoga uzme na kredit i do 120 rata? Okej. Za vas i za sve ono što odavno želite, otvoreni cash kredit OTP banke. Da sve bude više nego okej. Okej, OTP banka. Nefrovit, prirodno rešenje za urinarne infekcije, ešerihiju, pesak i kamen. Nefrovit, čuva zdravlje vaših bubrega.
Miodrag Majić, sudija apelacionog suda u Beogradu i Suzana Grubišić, generalna sekretarka Evropskog pokreta Kosti Presinga. Govorimo o novom izveštaju Evropske komisije o napretku Srbije u eurointegracijama koji je objavljen danas tokom dana. Pa hajte, gospođo Grubišić, da ne bude sada samo kritikujemo, ima dobri stvari u ovom izveštaju, naročito u ovom polju ekonomije, fiskalnom polju i tako dalje. Šta vi vidite tu kao najvažnije? Jeste, Evropska komisija prepoznaje fiskalnu stabilizaciju, to što je smanjena stopa nezaposlenosti, sve je to pozitivno ocenjeno jer u ekonomiji su promene vidljive, mogu da se izračunaju, konkretne su. Međutim, ne treba da gubimo iz vida koliko ceo ovaj region, pa samim tim i Srbija, zaostaje za tim nekim evropskim prosekom, jer nama ne može da bude dovoljna stopa rasta od 1,9% koliko je bila prošle godine ili 3% koliko MMF kaže da će biti ove godine. Nama su potrebne herojske stope rasta da bismo se približili evropskom proseku. Ukoliko stope rasta budu 5-6%, za 15-20 godina mi ćemo moći da dostignemo neki evropski prosek. A ukoliko ostanu na ovom nivou, treba će nam 50-60 godina. To ne kažem ja, to kaže Svetska banka. I ono što je još poraznije za nas, jer Srbija, a i druge zemlje regiona, nisu baš najsvetliji primjeri transformativne moći Evropske unije. To je da smo mi tek na 70% našeg bruto društvenog proizvoda iz 1989. godine. Znači, toliki je neverovatan pad bio u 90. zbog rata, ratova, sankcija. Posle 2000. se krenulo u radikalne ekonomske reforme, povećane su plate, stope rasta su sve do ekonomske krize bile po 5% godišnje, a onda smo, nažalost, 3 godine za redom imali negativne stope rasta. Tek od 2015. mi opet imamo pozitivne stope rasta, ali kažem, potrebno nam je mnogo više, potrebno nam je mnogo više investicija, potrebna nam je i podrška i same Evropske unije. Recimo, u nacrtu strategije je bilo da će nam dozvoliti otvoriti strukturne fondove i preformalnog ulaska. Onda je to u finalnom tekstu strategije izbačeno. A samo da dam poređenje. Mi iz IPA fondova dobijamo 1,5 milijardi evra za 6 godina. Za to vreme Bugarska povlači 10 milijardi evra iz strukturnih fondova. Nama bi takva neka injekcija iz evropskih ovih pravih strukturnih fondova mnogo značila za razvijek. A šta je potrebno da bismo to dobili, da bi došli dotle? Potrebna je politička volja da kažu, evo i na samitu u Sofiji, ako su već to izbacili iz strategije proširenja, da, za državama Zapadnog Balkana povećavamo predpristupne fondove, IPA fondove, da, otvaramo im strukturne fondove pre učlanjenja, otvaramo tržište rada. Ali čuli ste Makrona danas, francuskog predsjednika. Pa to je sve demorališuće. I upravo uoči ovog samita u Sofiji, koji sam po sebe već postade problem, pa se bespotrebno i postavljalo pitanje da li Srbija uopšte treba tamo da učestvuje. Pa naravno da treba. A investicije su u Srbiji pohvaljene, investicije nisu vaša tema, ali jeste nešto drugo, gospodine Majiću. Evo, pa da, ali evo vidite, kaže se, opet ću napraviti jedan citat, investiciona klima na Zapadnom Balkanu, dakle ne radi samo o Srbiji, nego i u drugim zemljama, zarobljena je i otežana elementarnim, odnosno otežana je elementarnim zarobljenjem države, tako se kaže posebno, u pogledu nedostatka izvršnog i efikasnog sudskog sistema i neujednačene primjene pravila konkurencije. Naravno. Zato sam rekao, delom nije. Ja ne znam da se bavim biznisom, ali ono što sigurno znam da je pravosuđe prva brana, odnosno prvi mehanizam koji obezbeđuje uslove za biznis. Jer ako vi imate ono što se u svim tim izveštajima pojavljuje, a to je problem korupcije u pravosuđu, koji se i u ovom usput izveštaju jasno apostrofira da je pravosuđe u ozbiljnom problemu kada je o korupciji reč, pri čemu korupcija nije samo novac, što građani misle. To su upravo i ovo, politički uticaj, telefoni, veze, ovo ide u fioku, trgovina uticajem, i tako dalje, i tako dalje. To je najgori mogući ambijent za biznis, to će vam reći svako ko se time bavi. Ako vi morate da čekate u redu i da plaćate uredno porez, a ovaj drugi ide u kancelariju i dobija tender, to je u startu problem. Dakle, mi sigurno ne možemo za par godina po toliko dobiti investicije i pokrenuti ne znam kakav biznis, da se to drastičnije odrazi, jel tako? Ali ono što bi mogli za par godina, ako hoćemo, to je da napravimo jednu ozbiljnu osnovu da se to zaista dogodi. Da imate zaista nezavisnog tužitelja.
tužioca, na primjer, koji će zaista da istraži predmete sumnjivih... Na primjer, Savamalu. Na primjer, Savamalu. I ne samo to, što šta nešto. Znači, bez toga priča o biznisu je prosipanje vode u pesak. Vi taman da ovde imate ne znam kakve investicije, pa te investicije će otići pola u privatne džepove, tako, koje niko neće imati da istraži, ili će to biti stopirano i zaustavljeno. Znači, to je rupa bez dna. Ako nemate pravosuđe koje to sprečava, a to bi mogli da napravimo da hoćemo. Mi ne možemo brzo postati, jel tako, pa ni Italija, Španija, Portugal, ekonomski, ali možemo relativno brzo urediti sistem. Za to postoji, za to je zaista potrebna samo politička volja. Za to je zaista potrebno prestati ljudima pričati bajke o tome da je ovo odlično, da će nas ovo dovesti, kako sam čuo pre neki dan, da je ovo vrhunac reforme pravosuđa i tako dalje i tako dalje. Prestati pričati bajke i prihvatiti se ozbiljnog posla. Hvala vam na gostovanju i vremenu koje ste podelili sa gledalcima televizije N1. Gosti Presinga, Suzana Ljubišić, generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji, i Miodrag Majić, sudija Apelacionog suda u Beogradu. Prijatno večer.